Domățin. Hai, Iubi, zi-mi zdravi, coștă nevelecță ne dau. Iubi, chisă, pada, brac, pada, amestare-mă! Kante, koliko hoćeš po dvorište, ljudi, gle šta sam iznaređao i ovaj BMW, a sad idemo da radimo garažu, znači krećemo s betonažu i ta čuda, ajde da vidite šta radimo. Da se obezbedimo, znači bezbednost na prvom mjestu, idemo, da li vozim ja kolica ili kolica voze mene. Ljudi moji, znači, to je ta garaža, videli ste, znači u nju smo pravili fičku, u nju smo BMW-a doterali, fičku smo farbali, svašta nešto, znači, ali sad ide preuređivanje, znači, krećemo, prvo izbacujemo sve ove zebance što imamo unutra, vi šte daske, iz kanal da vidimo šta ima dole u kanal, i krećemo sa betonažu i da je osposobimo da bude uljudna. Opa! Lava. Neumernik. Materijal je stiguo, je vega. Ovaj, ko zove ovo Ivicu? Mreža. Je vegu mreža, je vega šoder, je vega cement. I to se sve pretvara u beton, ljudi. I ovdje se kopa kanal, tu će ide neki odvodi, a ovo će sve da bude beton, još što bi stari ljudi rekli bejton. Vidite, kolica voze zemlju, ili čovjek vozi zemlju, no taj dva. Gdje be? S druge strane, evo ovdje je odrađene ljudi. Kog šahta, ovdje će ide, voda će kruži. Prave se slivnici. Da odlazi voda. Mreže se postavljaju, pazi priču. Što je to? Da veže beton. Odmah.
A gdje si pizao majstora rakiju? Majstora rakija neka žuta. Domacin. Ajde, ljudi, živi, zdravi, ko je šta nema nekako na glavi. Ljudi, kiša pada, mrak pada, a ne stajemo. Krajnji rezultat. Znači, mrak nas je uvatio, ali smo uspeli da završimo sve. E, sad, slušajte priču. Ovde ispred nam je ostalo, to nastavljamo ujutru. Znači, idem sada spavam. I krećemo ujutru ovo čudo ispred ploča. I kasnije idu drugi videi vrata, malterisanje i ta čuda. Evo kako izgleda preko dan. Sinoć smo ga zakasali do kasno, sad krećemo, ovo je ovde da rešavamo. Možda se mora skloni sve ovo i brate, bati, brate. Pazi priču. Evo ovde kopamo, prispajamo se uz trotoar i sve da bude ravno na tamo, znači da bude ravnica. Hoće li kopat živo? Hoće. Odvodi, kopa se, ovamo betonirano, sad ovde. Pere se ulica, gotovo ovoj, vidite tam. Ovoj si opravo, a? Da, da. Da nam stane samo šode. Ljudi, gotova betonaža, znači gotovo sve, sad idu vrata, ide struja, ide svašta nešto, sve ćete to da vidite, znači pratite tamo pa se gledamo. Pozdrav, pozdrav, čao!